Videli ste kako izgledaju naslovne strane i ne samo danas, mesecima unazad. Ubio, zadavio, silovao, šutirao, pretio, seksualno uznemiravao. Samo su neki od naslova koji nas svakodnevno bombarduju sa portala i naslovnih strana. Kako ovi naslovi utiču na čitaoce, navode li ih na crne misli i kako da sačuvamo, što kažu, čistu pamet. O tome u prelistavanju štampe razgovaramo sa psihoterapeutom Aleksandrom Đurić, ona je moja gošća. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, Aleksandra. Da li nama zaista treba psihoterapeut kada uzmemo da čitamo dnevne novine, portale? Nije slučajno što ste ovde baš u prelistavanju štampe. Kako sve ove teme, ovi naslovi utiču na našu psihu koja je već narušena pandemijom i prema onome što vaše kolege govore i kako upozoravaju, Boga mi će taj talas mentalnih bolesti tek uslediti i tek ćemo videti posledice. Eto, mogu da potvrdim ovo o čemu pričate jer je bilo opsežno istraživanje do duše u Americi, ali mislim da možemo da povučemo paralelu, da je 11 miliona anketiranih ljudi učestvovalo, gde su se prosto životne navike, pre svega izloženost ekranima, jer je ovo era visokog tehnološkog razvoja i kako to utiče upravo na mentalno zdravlje. Podaci su vrlo poražavajući. Dakle, pre svega u ovom istraživanju najviše su pogođeni mlade ljudi, dakle, kraj osnovne škole, srednja škola, što je i logično, obzirom da su oni negdje i dalje u izgradnji identiteta. Oni su u proseku 10 sati nedeljno bili ispred ekrana. Kad kažem ispred ekrana, ne mislim samo ljudi, obično misle to su društvene mreže. Ne misli se samo na društvene mreže. Dakle, danas mi možemo, ne moramo da kupujemo štampanu verziju novina, mi možemo sve te podatke, informacije i vesti da dobijemo i preko mobilnog telefona. Tako je. I vesti na kraju krajeva. Dosta puta se počne sa udavio se, ubio se, masakrirao. Tako je. I upravo su ova istraživanja pokazala, presek je 2015. bio. I ono što je fantastično je da je rađeno komparativno istraživanje u odnosu na prethodne generacije. Dakle, generacija od 1995. do 2012. godine 60% više pati od anksioznosti, neraspoloženja, čak i kliničke depresije. Što je zaista podatak koji je onako, mora se uzeti u razmatranje. Kažem, jeste u Americi, ali mi možemo da povučemo neku paralelu, obzirom da mi živimo u tehničko-tehnološkom... Da, pa ne radi se samo o naslovnim stranama ovde kod nas, zapravo... Generalno nam je referentni okvir i kod nas usmeren dosta na negativnu selekciju realnosti. A zašto više volimo? Nije to slučajno. Zašto mi više volimo da čitamo o loše vesti nego one dobre? Nisu slučajno odabrane takve naslovne strane, jer ako pored toga imate još 5 lepih, prvo ćemo staviti tu ružnu. Upravo da tako je, nije slučajno. Dakle, marketinški timovi dobro poznaju psihologiju, pa znaju prosto i na koji način mi to zovemo u psihologiji da bace udicu, odnosno da privuku pažnju kako bi se uradio taj klik i kako bi se više čitale određene vesti. Tako da da, verovatno... Je li nam lakše kad tako čitamo, da je nekom gore? Pa sad ima tog momenta kada kroz taj moment identifikacije sa lošim vestima mi doživljavamo onaj moment pražnjenja i olakšanja, pa pomislimo, ok, možda meni nije tako loše i strašno kad pogledam šta se sve okolo dešava, ali mislim da tu ljudi prosto nisu možda toliko ni svesni da preterana izloženost takvim informacijama, ok, možda jeste trenutno olakšanje, ali dugoročno izaziva normalno neraspoloženje, anksioznost, pa čak i depresiju. Evo, ja sam vam baš rekla, dakle, 10 sati nedeljno, ako smo izloženi, na primjer, toj vrsti sadržaja, uzročno posledično negativno utiče na naše mentalno zdravlje. To su i istraživanja pokazali. A da li nas ovakvi naslovi čine nekako da smo sve indiferentniji prema ubio, zaklao, silovao, masakrirao? To nam negde postaje, možda smo na početku bili malo zgroženi, a sada nam je to nekako... Svakodnevica. Svakodnevica. Ima i toga. Dakle, kada preterano
se nešto dešava, pa zato sam ispomenula selektivno posmatranje realnosti. Dakle, kada smo mi izloženi jednoj, može to da bude i negativno i pozitivno. To su dve krajnosti. Ja prosto hoću da kažem da je realnost da ima i pozitivnih i negativnih normalno aspekata. I slažem se da mediji treba da izveštavaju o svim objektivnim činjenicama koji prosto se dešavaju u jednom društvu. Ali kada imate tendenciju da se u jednom polaritetu prosto vesti fokusiraju, onda vremenom, ne znam da li postavimo indiferentni ili se uključuju odbrambeni mehanizmi da nemamo više kapacitet da obrađujemo tu vrstu informacija, ali zapravo mi ne znači da ako smo spolja indiferentni ili apatični... Ne znači da nas to čini manje emotivnim prema tome. Tako i ne znači da to ne nanosi posledice, upravo kao što sam rekla, prvo je neraspoloženje, anksioznost, pa to može da eskalira do depresije, pa čak i do kliničke depresije. Evo, juče nas je sve uznemirio snimak, ne znam da li ste videli, Srbina iz Berlina koji je uživo prenosio praktično svoje samoubistvo. Jeste videli to? Nisam. Da, to je sa porukom svega mi je preko glave. I kako, mislim, ja ne znam, epilog ovaj... Nije prikazano, on je posle toga izvršio samoubistvo, ali otprilike videli smo i kako je prebacio noge preko terase, došli su policajci, snimao je ambis, to je sve bilo, dakle, uživo. Kako je to, skok sa zgrade nije prikazan? Kako smo došli do toga? Je li upravo sve ovo o čemu pričamo negde dovodi do toga da sada možemo da vidimo i nešto ovako? Ranije nije postojala mogućnost direktnog prenosa mobilnih telefona i tako dalje. Tako je. Mislim, ja sad zaista ne bih govorila o njemu. Da, da. U smislu... o njegovom stanju svesti. Ali nije to ni izolovan slučaj. Da, više bih govorila o momentu što se onda dešava sa ljudima ili sa medijima koji prenose, šeruju, prenose i mogu da kažem narušavaju privatnost. Jer pazite, vi isto sa druge strane imate odgovornost. I mediji imaju etički kodeks kao i svi javni službenici ili ljudi koji rade u određenim profesijama. Dakle, šta se to dešava? Pa mi nanosimo dalje bol porodici, možda njegovo ili njegovim bliskim ljudima. Mi ne znamo suštinski, mi nemamo... Evo vidite kako mi zapravo nemamo celovitu sliku. Ja nemam informacije na osnovu tog parcijalnog snimka. Ne znamo šta je prouzrokovalo, šta se desilo. Ali zamislite vi porodicu koja treba sa tom traumom da se nosi. I onda imate sad odjednom medije koji će da iskoriste, pretpostavljam, sve moguće dodatne informacije iz njegovog privatnog života ili ne sad samo vezano za taj snimak, nego će praviti jedan spin od svega toga. To je po meni zaista u najmanju ruku neetičko ponašanje. Jer ja smatram da bez obzira što je on to uradio, odgovornosti i sa druge strane da se zaustavi dalje širenje takvih vesti. Mislim da svako ima pravo na privatnost i da njegova porodica ima pravo da ovu priču na neki svoj intiman način završi, a ne sad sa svih strana da neko profitira na nesreći, ako mogu tako da kažem. Ali kako takvi snimci, ne konkretno ovaj, ali za ovaj smo se uhvatili jer se desio juče, nije prvi put, kako to utiče na sve nas koji ćemo to da kliknemo i da vidimo? Ali biste vi pritisli? Ja ne bih. Vi ne biste. Ja, zašto? Iskreno, zato što smatram da je to jedan moment njegovog života. Ne može taj... Da biste zaštitili sebe ili da ne biste učestvovali u tom? Da ne bi učestvovala. U smislu, ja možda i mogu, neću da kažem da me to ne bi, itekako bi me pogodilo. Dakle, svako ko ima ili malo empatije ne može i saosećanja ne može da na njega ne utiče tako nešto. Ali prosto odbijam taj moment da učestvujem u svemu ovome što se nakon toga dešava. Dakle, ne bih prosto, eto, iz tog nekog razloga. Ja ne kažem da o tome ne treba razgovarati. Ja ne kažem da o tim temama ne treba pričati. Ali koristiti ljudsku tragediju, moment nečije slabosti, u ovom slučaju baš tragediju, da bi se kasnije profitiralo. Sad ja tu moram da napravim jednu distancu. Da li to se radi da bi ljudi shvatili ozbiljnost
mentalnog problema. Ali to možete da uraditi prepričavanjem ili... Upravo to, ili zbog senzacije, zarade i profita. Tu je meni granica koja se ne prelazi. Pitanje je da li je snimak bio neophodan da bismo shvatili šta se desilo. Postoje li, evo, videli smo i danima, već dva dana unazad ili dan, više ni ne znam, ali govorilo se danima unazad o Petnici i dalje se o tome priča, o uslovima u kojima žive deca ometena u razvoju i o tome se priča. Imali smo priliku da vidimo izveštaj toliko detaljno, u kom je toliko detaljno opisano u kakvom u kakvoj situaciji i u kakvim uslovima žive, navodno žive ta deca. Dakle, to piše u izveštaju. Dakle, ali mi smo imali priliku o tome da čitamo. Jeste vi čitali to? Jesam. Ok, sad su to neke društvene pojave koje su možda važne da se javnost sa njima upozna. Ali opet mi je važan način na koji se to saopštava. Dakle, vi evo i sad kad uzmete različite novine, pretpostavljam da ćemo naći možda drugačiji diskurs, odnosno drugačije plasiranu poruku. Decu ometenu razvoju drže u kavezima, sobe smrde na urini fekalije, ali tako je na urini fekalije, tako je i pisalo u izveštaju. Da. E sad, možda javnost treba da se upozna sa stanjem, ali ja ne znam da li je utvrđeno to, koliko sam razumela, tek treba. Jeste. Ok, otvarati teme, ja opet ponavljam, dakle, javnost ima pravo da zna šta se dešava. Da, ali mi sad nećemo ni da polemišemo oko toga da li ovo treba, ne, to je informacija od javnog značaja. Jeste, ali način na koji se... Kako, to je potresno, zaista nas je potreslo da čitamo o tome. Jeste, jeste. Pa, mislite kako da se zaštitimo to? Tako je. Mislim, mi nismo oguglali, očigledno, to je ono s početka, da smo mi oguglali. Nismo, svaki put nas potrese. I ako mislimo da jesmo, opet ponavljam pitanje šta se nesvesno, odnosno kako nesvesno procesuira ove te situacije. Ja ono što predlažem i roditeljima koji se savjetuju po pitanju dece, kako ne uskratiti mobilne telefone, a prosto zaštititi decu od uticaja. Mislim da svako od nas ono što može da uradi jeste prvo da isključi notifikacije na telefonu, da nam stalno ne dolaze ako smo se prijavili na neke portale i čitamo sada jer nam je tako lakše. Prosto isključiti te, jer to zaista remeti našu strukturu vremena. I nauka je dokazala onog momenta kad stigne notifikacija da ćemo jako teško da se suzdržimo, da je ne pogledamo. A šta je to? Je li to jedan vid zavisnosti? Jeste. Jedan vid zavisnosti. I ono što sad postoji interesantno jeste sindrom strah od propuštanja nečega. Odnosno, ljudi su sad u tom začaranom krugu da misle ako sad ne budu stalno da ćemo nešto propustiti, da nećemo biti u toku i da će se nešto desiti ako mi nešto propustimo. Dakle, prvo isključiti notifikacije. Drugo, ako su odrasli ljudi u pitanju, sad ako nisu deca, ako govorimo o odraslim ljudima, dakle, ograničiti sebi vreme. Ako ne možemo da ograničimo ono što postoji za decu, možemo i mi da koristimo, a to je, postoje sad aplikacije koje ograničavaju vreme koje provodimo na ekranima, društvenim mrežama, portalima i tako dalje. Dakle, neka to bude 10 sati nedeljno je mnogo. Mislim, istraživanja su pokazala da je mnogo. Dakle, to treba svesti na neku meru. Eto, ako baš želimo dnevno da znamo što se dešava, to može da bude u pred kraj dana ili početkom dana. Pre smo barem znali, pročitamo novine, informišemo se i to je to. Sada nama konstantno, do sutradan, dok ne izađu nove, nema ništa. Jeste, sad smo bombardovani non stop. Dakle, tu moramo samo inicijativno da sebe zaštitimo. Dakle, da zaista vodimo računa koliko se izlažemo. Ja nisam bila svesna, baš sam htela da uradim kontrolni test. Baš me zanimalo koliko, pošto možete da proverite na telefonu. Meni je bilo 5 ili 6 sati, a ja toga nisam bila svesna. Znači, mene možda najviše potresla ta informacija kako 6 sati. Ja sam baš bila ubeđena da ja uopšte ne provodim toliko vremena, ali eto, dešava se da nismo svesni, dakle, koliko se mi zapravo izlažemo. Upravo ovo što ste rekli. Naravno da treba da znamo što se dešava, ali je intenzitet naše izloženosti ovim sadržajima u stvari ključ. Dakle, da ograničimo prvo vreme koje provodimo ili ovo što je kažete, ili uzmite štampane medije pa
u nekoj pauzi pročitajte ili da pročitamo, ili da sami sebi odredimo... Vreme za čitanje vesti. Vreme za čitanje vesti. I ono broj jedan, isključite notifikacije da ne stižu stalno. To su specijalno kreirane, sad sam ja malo otišla u psihologiju medija, ali... Pa ne, zato ste i pozvali. Specijalno kreirane poruke, behavioralna metoda u marketingu, dakle, negde postoji pretpostavka kako će neka poruka da utiče na nas emotivno i takva se vrsta poruka šalje. Dakle, njima jeste cilj da se mi emotivno... I da nas navuče da mi, onako žargonski rečeno, da reagujemo i da kliknemo. Tako, baš to. Tako da mislim da je tu broj jedan da isključimo notifikacije i da budemo svesni, mi svi možemo da proverimo koliko smo, na primjer, u toku prošle nedelje sati proveli. Ja to ne smem ni da pogledam. Ja sam, eto, usudila se i ja sam bila 5,5 ili 6 sati. Mnogo je. Mogla sam možda tih 6 sati zaista da iskoristim. Svašta da uradite pametnije. Pa da. A kako da... Kada smo u problemu, kako da prepoznamo da smo u problemu? Je li to jedan od načina, jedan od signala, stigla nam je notifikacija, ne možemo da izdržimo, a da ne pogledamo? Tako je, tako je. To... Odlažemo, odlažemo, sve vreme nam je u glavi. I to, znači kada nam remeti... Šta je to što treba da znam? Kada nam remeti tok misli, kada je ta distrakcija toliko jaka da ne ostajemo u trenutku. Dakle, evo ja sad, na primjer, pričam... Primjer radi, na kafi sam s drugaricom i želim da provedem vreme sa njom. Dakle, da joj se posvetim, da budemo zaista u kontaktu i u bliskosti. I šta se dešava često, to vidim, ne mora nauka da pokaže, možemo da vidimo ovako, da se malo okrenemo oko nas u restoranima, kafićima. Znači, čim nešto stigne, odmah se prekida razgovor. Ovako, pa makar i da baciš pogled. Odmah se, ali to remeti. Vi u tom trenutku više niste u kontaktu, odnosno niste u trenutku, prosto nam remeti misaoni tok, što može da utiče da smo posle dekoncentrisani, da ne slušamo pažljivo šta nam osoba priča, da se ne razumemo na kraju krajeva, onda tok i komunikacije može da se poremeti potpuno. To su eto neki najblaži efekti toga. Ali mislim da su ljudi mnogo, mislim, mnogo vremena provode u tim distrakcijama, a malo vremena u trenutku, sada i ovde. Koliko mi obraćamo pažnju kada šetamo na prirodu, na okolinu? Nekada ne znamo ni kako smo došli od tačke A do tačke B. Upravo, i stalno vadimo. Mislim, ja stalno vadim da li me neko zvao, da li mi je stigao mail. Evo, ja prva priznajem, konkretno ne toliko za društvene mreže, ali prvo što ću da uradim jeste da poslovni mail izbrišem sa telefona, dakle, da bude od 8 do 4 ili svaki dan da odredim. Dakle, kada je moje vreme kada ja odgovaram na poslovne mailove. Dakle, ovako na telefonu ja sam sebe uhvatila da ja u 9, 10 uveče, dakle, kada potpuno niti sam u obavezi radila, niti ja ne mogu da izdržim, kao, ajde, kad sam već videla da ja odgovorim. To je prosto distrakcija. Remeti me onda, na primjer, u vremenu koju mogu da provodim kod kuće sa svojim decom, sa svojim porodicom. Dakle, ja mislim da sve to što možemo da uradimo, treba da uradimo da se zaštiti. A sa druge strane, koliko imamo strpljenja i vremena da čitamo vesti, da ih pratimo, da klikćemo na te notifikacije, sve manje strpljenja i razumevanja imamo jedni za druge. Naravno, odnosi bliskosti se remete. Upravo to, evo, mi nismo ni svesni da neka vest može da nas... Prvo ponavljam, koliko god da uključujemo odbrane mehanizme, mi smo ipak i emotivna bića. Dakle, hoću da kažem, uznemire nas. Distrakcija je velika, znači dekoncentracija ili manjak fokusa i pažnje su samo jedna od posledica. A žale li se pacijenti konkretno kada dođu i kažu ne znam više od ovih vesti, poludeću, pala sam u depresiju, ništa ne valja, sve je crno. Imali... Više se, ne konkretno na vesti, ali više im je se žale upravo na to kako se provodi vreme. Odnosno, i kada su negde sa nekim, imaju utisak da to više nije kontakt bliskosti. Kakav je bio? Pa ono, ne sluša me pažljivo, vidim da me ne čuje, vidim da me ne sluša. Onda ja kad malo dublje zagrebam i postavim pitanje, shvatim da osoba nije tu. Ona je ili ostala na poslu, ili nešto je na telefonu, ili proverava. Kažu da u proseku svaka 3 minuta osoba koja je, da kažem, je zavisna od ekrana društvenih mreža, u proseku svaka 3 minuta proverava Instagram, Facebook, Instagram, Facebook ili druge društvene mreže, sve i da ništa ne deli od sadržaja. Svaka 3 minuta? Da, da vidi da li mu je, ne znam, stiglo nešto, da li je neko nešto objavio, da li je neko nešto lajkovo. To je vreme koje zaista...
nije produktivno, pre svega mislim za naše mentalno zdravlje, a onda uzročno-posledično i za naše odnose bliskosti. A sa time moramo da se izborimo sami, nema tablete, čarobne koju možemo da progutamo i da kažemo ovo više ne rade. Ako mi 10 sati provodimo ili ne znam više, to zaista mora da bude naša odgovornost. Odnosno, sami sebi u ovom kontekstu da pomognemo i da krenemo od malih koraka. Eto, kažem. Da pogledamo prvo šta piše na telefonu, koliko smo vremena provali. Jeste, da isključimo notifikacije i da ako možemo neke aplikacije koje nam nisu baš bitne i hitne, izbrišemo sa telefona i da ne budemo non-stop online i non-stop dostupni. Hvala vam mnogo na ovim savjetima i odvojenom vremenu.